A sa Šabanom je bila gospođica Teodora Teirović. I kao iznenađenje, ona je sa nama danas. Ja ću otići po nju. Možeš da uđeš slobodno, nemoj da se bojiš. Pozdravljam te. Izvoli, dobrodošla. Silvija, uvedi gošću. Izvoli. Ćao, Mila, izvolite, izvolite. E, moram da kažem nešto. Izvolite. Za malo da ne uđem sad. Što? I ti si mi pogrešila ime, ali moguće ste se vi urotili nešto? Teja Irović, Bozman. Nisam Teodora, samo Teja. Teja. Samo Teja. Ja. Ništa, seci kao, ajde. Seci, idemo, ajmo ponovo. Pođi kao, ajde. Idemo ponovo. Izvini, znači ti se samo Teja zoveš. Samo Teja, da. Nema Teodora. Nema. Ti kao nije Marija, nego Marija. Tebi piše ime Teja. U ličnoj karti. Juuu. Jako si lepa i boći ta cipala. Providna. Dobro je da sam odradila domać. Izvini, molim. Nemoj se ljutiti. Ne, znaš zašto sam to rekla, jer sam već imala jedan intervju. Dobro. Negde na Grandu, ovaj, i... I što su te najavili Teodora? Pa nekako logično ide Teodora, Teja. Nije logično. Brate, više nema ništa logično. Pa nekako mi je... Uopšte nije logično. Pa je... Nego je nelogično. Nelogično. Idem ja ovdje prošla, Teodora izvedenica od Teja. Teodora izvedenica od Teja. Da se DJ. Teja je original. Izvinjavam se, obično se ide logikom da je kao od većeg nadimak Teja, pa je zbog toga ovaj, tako. Dobro, ništa. Ajde, Silvija, vrati se, brat. Sada ovdje uživam sa ovim unjom. Mađar. Izvini, mogu. Izgledam kao van zemaljaca. Da, snimamo, mi snimamo. Volkswagen. Nego Silvija voli tako malo da... Među ovo nepredvidimo. Zajeba vam. Silvija, vrati se na svoje mesto. Sit down, please. Dobro, ajmo mi za početak. Znači, s nama je Teja Tairović. Teja, hvala za aplauz. Teja, reci nam kako si. Malo nadrkano, zato što si mi promašila ime s debela voditeljko, ali nema veze. Ne, to neću čuti od mene. Imaš sreću što si mi vrlo simpatična. Jo, hvala. I ti si meni. Ne mogu na tebe da si meni. Izvini što si pogrešila ime. A imaš neki problem sa... Ili se Silvija, šta si radila? Šta si radila, Silvija? Što sam ja radila? Si opet kenjala. Si se okakila. Ko je to vama odao? Ja neću raditi s kolegama koji me drukaju svaki puta kad se nešto... Izvini, si do... Pa ja već stvarno, mislim, nema nikako... Mislim, uopšte nije... Jel Silvija nešto uradila? Molim? Jel sa Silvijom imaš problem? Hoćeš da izbacimo iz studija? Jel sam ja problem bila? Jel prdnula si? Jel sprdnula? Nisam. Ne laži. Sad si prdnula, jel da? A već stvarno mislim da ne trebate me odavati svaki puta.